14. maj 2011. godine. Porodica Aleksandra Adamovića zauvek će pamtiti kao najgori u njihovim životima, kao dan nakon koga nikada više ništa neće biti isto. Do tog kobnog dana voljeni sin i brat, Aleksandar, živeo je jednim normalnim mladalačkim životom, družio se, izlazio, imao devojke, uživao u mladosti i radovao se budućnosti. Neočekivano 14. maja 2011. godine život mu se promenio u jednoj sekundi. Ovaj humanitarni turnir Šanse 2 organizuje se za mog brata Aleksandra Adamovića. Aleksandar je momak koji je imao saobraćajnu nesreću pre nekih 7 godina i ostao je nepokretan i bez sposobnosti govora. Međutim, njegovo fizičko stanje i psihičko se popravlja vremenom zbog njegovog odlaska u Rusiju da bi primio matične ćelije i odlazi u Dubrovnik kako bi se lečio robotikom. A nasuprot tome potrebno je izuzetno mnogo novca kako bi se sve to realizovalo. Odlasci u Rusiju su u proseku od 7-9 hiljada evra, znači odlazak u periodu od 2 do 3 nedelje, a u Dubrovniku 1.500 evra iznosi nedelju dana. U strašnoj saobraćajnoj nesreći doživeo je neurotraumu, prelome kostiju lica, desne potkolenice, desne podlaktice. Posle užasnog udesa lekari nisu imali pozitivne prognoze. Iako je nakon nezgode ostao nepokretan, bez sposobnosti govora u potpunosti onesposobljen, Aleksandar je ipak, zahvaljujući svojoj porodici, ostao živ. A s obzirom da niko nije davao ni 1% nade da će on preživeti na prvi godinu dana kada je doživeo udes, s obzirom da je imao jako veliku povredu mozga, znači njegov centralni deo mozga je povređen i niko nije mogao da garantuje da li će on uopšte da preživi. Tako da on je tada imao jako malo kila, otkazivali su mu organi, nije imao dovoljno krvi, izuzetno velike povrede je imao, ali eto vremenom, kako je vreme odmicalo, gledali smo nađemo neki najbolji skup nekih tretmana koji bi mu najviše pomogli. Mislim da je ovo najbolji skup tih tretmana. Svaka završena faza lečenja za Aleksandra znači napredak. Naravno, svaki tretman, svaki lek, svako putovanje u inostranstvo ogroman je trošak za porodicu koja ne može sama da pokrije sve troškove. Zato smo mi tu, da pomognemo našim prijateljima u nevolji. U subotu 21. aprila na terenu u ulici Stojana Novakovića održat će se humanitarni turnir u fudbalu, jedan od mnogih koji se organizuje za pomoć ovom mladem čoveku. Ovo nije prva akcija koja je organizovana za njega, organizuje se dosta turnira, dosta ljudi je uključeno stvarno inače ovako da mu pomognu. Također smo organizovali i neke humanitarne žurke, motoskupove kako bi mu pomogli i hvala Bogu pa smo prvih par godina bili finansijski sposobni da mu omogućimo da odlazi na lečenje, ali jednostavno kako vreme odmiče sve manje novca zato što je lečenje izuzetno skupo. Aleksandrova sestra Katarina beskrajno je zahvalna svima koji su im do sada pomogli, izlazili u susret i finansijski i na druge načine. Kada padneš neočekivano i to veoma jako, svaki vid podrške potreban ti je da ustaneš i nastaviš dalje. Pa znate kako, svakome što kažu njegova briga najveća, ali svakako da je veliki odziv na svaku humanitarnu akciju koju smo mi pravili za njega, kako ljudi iz Novog Sada, tako i širom cele Srbije i ljudi iz Amerike su također dosta pomagali za njega. Tako da ja se zahvaljujem svim ljudima koji su uvek bili tu za nas i koji su slali poruke i na žiro račune i koji su nas podržavali sve u svemu, ako ne finansijski, na neku drugu stranu, znači bili naša podrška. Budimo humani, budimo ljudi. Dođite na turnir Šanse 2 i pomozite ovom mladom čoveku koga je sudbina prerano izigrala da dođe do svog krajnjeg cilja, da ponovo stane na svoje noge. Turnir će se održati 21. aprila u subotu. Učesnici mogu biti, znači može se prijaviti kogod želi na turnir, i mlađi i stariji, nije bitno zato što je humanitarnog karaktera. Novac će se prikupljati putem kotizacija koji će iznositi 1000 dinara. Mogu da učestvuju 3 učesnika, znači igraće se 3 na 3. Također biće postavljena i humanitarna kutija kako bi svi ljudi koji ne žele da igraju ili su sprečeni mogli da doniraju novac za Aleksandra. Postoje žiro računi, također postoji i SMS broj na koji može da se pošalje poruka, to je 165 na 3030. Posle ovako tužne i strašne životne priče, šta vam drugo preostaje nego da budete zahvalni na svemu što imate, na zdravlju, na porodici, na mogućnostima koje vam se pružaju kada ste zdravi. A i ako vam se nešto loše dogodi, zapamtite, nikada ne odustajte, nikad se ne predajte, pa čak i kada vam kažu da je vreme za kraj.
svakako treba biti pozitivan u životu i nikada ne odustajati bez obzira šta se dešavalo, jer uvek postoje te loše situacije koje mogu da nas lome, ali ne mogu da nas lome. Tako da samo treba da budemo uporni, da ne odustajemo.